Koliko je ovaj tačka bila interesantna za odbornike pozicije, nisu prestajali sa pričom. Zbog čega? Zato što su svoje već zaposlili i njihovi su sigurni. A to je stvarno sramota. Slušao sam predsjednika, vidim koliko će ljudi da ostane manje, obećavalo se 1000 radnih mesta više. Kao što sam komentarisao na portalu gospodina Đorđevića, ova vlast je obećala 1000 radnih mesta u privredi za opštinu Košumlja. Moj komšija Dejan, direktor sportskog centra, pre par godina kad sam se ja nalazio na vlast, on je toliko bio ogorčen na tu tadašnju vlast, to nisam mogao da vam uopšte objasnim. On je meni pričao, a ja sam ga pomno slušao, kako će on, kad dođe sa svojim ljudima na vlast, a dom bude činio vlast, da ovu Košumliju preporodi. Mislim, ja sam takav utisak stekao, on mi je pričao sve šta će da uradi, imao je dobre planove, a ja, pošto ga ovde sad vidim, izvinjavam se. Ja ga sad ovom prilikom pitam, a šta je od svega toga uradio? Osim što vidim da je svoju porodicu dobro zdomio, šta je uradio za građane Košume? Šta je uradio za one ljude koji su ga glasali? Šta ste uradili za ljude koji su vas glasali? Ja vas ovde sad javno pitam. Hoćete da otpuštate ove nedužne ljude, a i ovde ste u opštinskoj upravi u svim javnim preduzećima zaposlili dosta ljudi. Jesu zapošljavali i prethodni. Jesu i oni pre njih. Ali nisu obećavali po 1000 radnih mesta, vi ste obećali 1000 radnih mesta. Ajde da ste bili skromni pa ste rekli stotinak. A narod vam je poverovo, a narod uvek naivan. Ne mogu da se izrazim sad, malo bi bilo i ružno, glup. Pa više veruje obećanjima nego delima. Ali kako vreme prolazi i kako narod uviđa da su to samo bila pusta obećanja i kako se bliže izbori, onda narod se okreće. I taj isti narod koji vam je dao podršku na nekim sledećim narednim izborima uskratit će vam je. I onda ćete da odete u opoziciju i onda ćete da odete u zaborav. Zato što ste obmanuli narod koji vas je glasao. Imam jedan predlog za predsednika opštine. Ništa lično, opet kažem, nemoj da mislite predsedniče. Baš ste mi simpatični. Pošto ste došli s mesta zamenika generalnog direktora Prolom Banje za dužu Zlukovsku banju, ja znam da ćete vi da gledate dosta ljudi da pošaljete u penziju, u ovom prvom krugu, tako sam vas razumeo ja. Ove druge koje ne budete mogli na taj način da udomite, to jest, ili u ovom nekom narednom krugu, da te radnike prebacite u vašu firmu. Vi poslujete, koliko ja čujem, izuzetno pozitivno, imate dosta turista, cveta, znači turizam kod vas, a turistička ovde se ugasila, ja i ne znam da postoji. I ništa ne radi. Eto moj predlog, da gro tih radnika prebacite u Planinku. Da li u Lukovsku, da li u Prolom, da li... Ali jednostavno, eto, na taj način da pomognete tim ljudima i tim porodicama. Razmotrite to, mislim da je dobar predlog. Zašto da primate druge ljude, kad možete ove napaćene ovde radnike, smanjili ste mi plate, smanjuju se penzije, ma niko narod ni ne pita ništa. Sve se smanjuje, udri po narodu, povećavaj akcize. Evo kakva je sad trenutna situacija. Ovo gledajte, ko samo gleda Pinki i čita Informer, taj nije dobro obavešten u ovoj Srbiji. Pratite malo i sredstva drugih javnih informisanja.
Možda ste gledali otvaranje evropskog prvenstva u vaterpolu sad. Pa ste videli kako je trenutno raspoloženje naroda što se tiče državnog vrha. Vratite se na... To je samo jedno malo upozorenje trenutno. Narod nije baš toliko naivan i glup kao što vi mislite. Hvala. Eto, pa nastavit ću dalje. Verovatno će imati predsjednik na ovo nešto mi odgovori. Hvala, gospodin Jovanović. Da li se još neko javlja za reč?